trebate otpustiti. Tražiš idealnu ženu, euterpu, možda. Takva ne postoji, ni ti nisi idealan, niti je bilo ko idealan. Uzalud je tražiš, mučiš sebe. Mogu da ti ogrejem srce i dušu, koji su led i studen. Pošto si veliki, treba te otpustiti, da budeš sam ili samog sebe. Otpusti. Tu sam ja. Nije dovoljno. Ne znam. Vreme će pokazati. Biće nemi svedok, tužilac i sudija istovremeno. Da li ćete proglasiti nevinim? Smenjuje se radost i tuga. Smenjuje se sve. Ljubim te u snu. Autor stihova Mirjana Štefanicki Antonić. Iz knjige poezije Prelet ptica nebom limanskim. Stihove govorila Meliha Miljević.